U Rim, u Nemačku. Idemo u Beč, u Rim, u Nemačku. Ovo je to, sića, ništa nismo godio. Stuberi se bahate, upora smo uzeli 2, 4, 9, 11, 13. Milena na baksuznom sedištu, 13. A, gledaj kako je seksi zalazak sunca. Dala bi ti noć Dubaja, dala bi ti celi svet. Copyright. Copyright, da to dobro pedagogite. Znači, haos. I što kupiš kojem stoje. Inače, ja sam ovaj, radio sam ovom skillu jawline-a. I skonto se kad gubim bećara, imam najbolji jawline. Gubim bećara. Sam ja tvojeg starog. A gledaj jawline. Jevo, bagara ti dičeg, vidi mi jawline. Čujem, di je tvoj jawline? Vidi ga, ne treba implant. Ja sam ti jajić operaciju, sad više ne mora više. Ajde, sićem ga otkrio, možem ovako pričat našo, ne, vidiš i to, o Brad Pitt, brad. FMA, kao skupi su. Vatam se. Ne, moj lezi. Mila, ja sam ovako vlogujem, Mila je vlogujem. To mogu i ja. Gle, Mila ima dodač online. Vidje, Jail Kenner ona. Jail Kenner. Jail Kenner. Isak ima jawline čovječa. Ma, ozira. Samo mi ja, brate, nemam. Jeco, stigli smo do tebe, gde je tvoj jawline? Ja nam nemaš, koš bi se spojela za telom. Jeco tebe. Mila, iskreno mi reci, da li si glasala za Stubera na BTF-u? Jesam. Jesi, stvarno? Jedno. Sad će Dušana improvizuje. Dobar dan i dobrodošli u emisiju Praktična joga u praktičnom autobusu. Sa vama je naš instruktor Dušan Vuković, profesionalni joga master buser. Koja je vaša omiljena joga poza? Omiljena joga poza. Kada stavim nogu iza vrata. Ona? On je najnerealistiji. Instruktor na koga su... Instruktore na koga su tako ljudi. Ne, moj na novom kek, niste mi prve. Ne, pora je. Na kreativan način pojesti keks. Ostaćeš ti gladan, brad. Mila, zašto si bahata? Bahata. Aj, Mila, smislimo novu reč. Baharone. Baharone su bahati, makarone. Aha, šećer u bahu. Kako? Šećer u bahu. Idemo u grad. Beh. Haha, Beh. Osta nemoj da sečeš, ostavi svoju sramotu. Sad moram kad si to rekla. Ali ništa nije tužno i smiješno, kao Milin Lazy Bag. Da li ste spremni za najbolji dance battle? Hvala. Dušane, pokaži nam svoj moves. Oh yeah. Ja sam grasshopper, skočite kao da sam reper. E, nikad u životu nisi za mene čuo. I mačke uvek predu. Ja sam... Aha, izvinite. Ja prosto sad da freestyle rap. Dušane, pita se te da igraš, a da pevaš. Ima ti da jedno zbog. Kulminacija. Evoluiraj dance. Stigli u Austriju. Aj sam da kažem da smo stigli u Austriju, brate. Ćutite! Mila, ćutite. O, brate, Sević. Upravo smo stigli u Austriju, ja da čekam stignemo u Nemačku, u Beč. U Rim. Ko da ti imaš bolje fore, šta se smeješ i rugaš? Ne. Prvi put u metrovu. Svaki budi sretan, snimam te. Ništa, idemo kod Stormile kući i Luke, pa da vidimo šta ćemo raditi. Spravimo plan za sutra. Spavati. Saki, izgledaš jako fashion, yes, yes, s tim koferom. Ćao. S
stigli smo u Rim. Jeste. Mislim, šta sam kao, mrak je ono, ništa se ne vidi kao da je bitno. Večeras pravimo plan, šta ćemo da radimo cijele nedelje. Djeca došla ovde samo zbog shoppinga, a tužna vest je to što nema para. Gde ti je YouTube money? Hladno mi je. A? Dobro jutro, ljudi. Dobro jutro. Ćao. Evo nas u Beču, kao što vidite, stuberi su produktivni. Radimo nevjerovatne cool stvari.